Sporazum o rekonstrukciji deonice Stara Pazova-Novi Sad na pruzi Beograd-Budimpešta predviđa izradu projektne dokumentacije za kojom će uslediti izgradnja dva krupna veštačka objekta, vijadukta u plavnom delu reke Dunav i tunela Čortanovci, izradu projekta za rekonstrukciju, modernizaciju i izgradnju dvokolosečne železničke pruge na deonici Stara Pazova-Novi Sad, izradu projekta za izgradnju jedinstvenog dispečerskog centra za upravljanje saobraćajem vozova. Realizacija projekta rezultiraće značajnim povećanjem intenzivnosti saobraćaja, a brzina putničkih vozova će dostizati 200 km na čas. U skladu sa sporazumom, RŽD International će izgraditi dva objekta jedinstvena po veličini i značaju za železničku infrastrukturu Srbije, vijadukt u plavnom delu reke Dunav i tunel Čortanovci. Novi vijadukt će biti dvokolosečni, obuhvata dva mosta od kojih je svaki dugačak oko 3 km. Dužina novog tunela Čortanovci, koji se sastoji od dve cevi spojene evakuacionim prolazima, iznosi 2,2 km. Dokument su potpisali generalni direktor RŽD International DOO Sergej Pavlov i vršilac dužnosti generalnog direktora infrastruktura Železnica Srbije Dušan Garibović. Ukupna vrednost sporazuma je veća od 338 miliona američkih dolara, od kojih preko 258 miliona iznosi vrednost za izgradnju tunela i vijadukta. Planira se da će radovi početi u prvom kvartalu 2017. godine.